Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Bik za nedelju od 1. do 7. juna, dragi Bikovi. Ovo će biti generalno tarot otvaranje. Imaćemo znači tarot karte kao i svake nedelje oracle karte, stavit ću neke kristale i moći ćete da postavite vaša 3 pitanja i da na njih dobijete odgovor iz ovog orakla da, ne ili možda. Vidjet ćemo kako da ovu nedelju koja dolazi iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro i ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Bik ili ako imate mesec u Biku. Ajmo da vidimo Bikovi, glavna energija ove nedelje sud. Novi početak, paž novčića, 10 novčića i to novi početak koji vodi ka ostvarenju nečega što vi želite. Znači ovde gledate u prošlost, Bikovi, ovo je jedna nedelja velikih uvida, suočavanja sa istinom, ali baš zato što ste hrabri i gledate u prošlost i gledate u svoje odluke i u svoje izbore u prošlosti, baš zato sada možete da promenite stvari, učite važne lekcije iz prošlosti sa pažem novčića, odlučujete da počnete novo, da počnete drugačije i to što počinjete kroz vreme donosi sve što želite. 10 novčića, sve što želite. Znači, ostvarenje, jer tako novčići su ono, posadite novčić u zemlju, pa zalivate, da bi to postalo nešto što želite, 10 novčića, sve što želite. Tako da fenomenalno, ali neće vam doći, pazite, ako ste vi ovo već uradili, možda to neko ostvarenje dolazi ove nedelje, ali za vas zapravo dolazi kroz vreme. Novčići su najsporiji element i element koji traži da se radi na tome, znači, ali ako ove nedelje se suočite sa prošlošću, pogledate, znači bez cenzure, ali i bez osuđivanja sebe, šta ste, kako ste radili, birali odluke, jel, sve, učite lekcije vezane za prošlost, učite iz tog iskustva prošlosti i onda počinjete i ovo na novo, ali drugačije i imate ovde ostvarenje kroz vreme, ostvarenje dolazi. Super. Ajmo da vidimo šta dolazi za vas, Bikovi, ove nedelje. 4 pehara, 9 mačeva i mag. Ok, konačno neku brigu. Ja mislim da je ovo bilo vezano za emocije. I imali ste ovde neko veliko razočarenje u prošlosti i svega vam je bilo dosta kad je ljubav u pitanju i prilike su dolazile i prolazile pored vas, Bikovi, vi to niste hteli da prihvatite, niste to ni videli jer ste samo gledali u ovde neku situaciju oko koje ste se stvarno 3 prazna pehara, posjećali ste se prazno. I imam osjećaj da vam je bilo žao, da ono kao ne mogu da vratim prošlost, šta sad da radim, trebalo da radim stvari drugačije, to je ovaj sud i sve. Ali vama ovde sa magom dolazi nova mogućnost. Vama dolazi nova mogućnost, ja mislim da je ovo vezano za ljubav, vi možda i ovde, da kažem, manifestujete neku novi početak u ljubavi, iako zaista sa sudom uradite stvari drugačije nego ranije i imate šansu da bude nešto što želite. Ja ne mislim da vam dolazi osoba iz prošlosti, vidjet ću ako izvučem još neku kartu baš prošlosti, reći ću vam, ali imam osjećaj da je nov početak za vas, ali da vi radite drugačije, poučeni iskustvom prošlosti i sad stvarno možete da ostvarite što god da vi želite. Bikovi, nemojte da odustajete, imajte volju, radite na tom vašem ostvarenju i stvarno sa 10 novčića dolazi sve što želite. Malo previše približim karte pa se one malo bluruju, zamagle, ali ok. Ajmo da vidimo koji je izazov za vas. As pehara, da, nova ljubav, treba da otvorite srce za ljubav, Bikovi. Izazov jeste ljubav i ja mislim da je ovo ljubavno čitanje. Mislim da je ljubavno. Nisam mogla da kažem sa ove 3 karte, ali ovo kad sam već otvorila, ličilo mi na ljubavno čitanje. Ovo ljubavno čitanje, neki nov početak u ljubavi, izazov je. Ok, ali pazite ovde, as pehara jeste i vaše srce. Izazov je pogledati u istinu, prihvatiti istinu, i ovde vezano za prošlost, uraditi stvari drugačije sada, ali bez, kako bih rekla, bez neke bujne mašte, bez nekih ružičastih očekivanja, znači prihvatiti stvari kakve jesu, bez iluzija, evo ga.
mesec je iluzija. Znači, ali izazov je i ovde, iako ste suočeni sa ovim nekim bolom i sve to što je bilo u prošlosti, izazov je da krenete napred, da prihvatite novu priliku, da donesete odluku da vi to želite, bez obzira na strah ovde, da ponovo ne budete povređeni. Mesec daje strah koji vas blokira i vi zbog tog straha ili stojite u mestu, ili skrenete sa staze, ili idete na drugu stranu, idete na početak, kao da sa mesecom umemo da bežimo od ljubavi, a nismo svesni ni zašto bežimo, jel? Ali to je zapravo strah da se neke povrede ponovo ne dogode, strah od nepoznatog, nemamo garancije, jel? Nema nikakve garancije da će biti okej, ali može da bude super ako se potrudite, jel, bikovi? To je karta meseca. Mesec traži zapravo, mesec, na ovoj karti se ne vidi, ovde mesec predstavlja prvo značenje iluzije, jer ova mačka kao da drži mesec u ruci. Tako da bih ja rekla, pustite iluzije koje imate u ljubavi, pogledajte istinu i sa mesta istine prosto uđite u novu priču, bez nekih iluzija, zato što se vama ovde pruža prilika, vama dolazi zapravo bikovi, neko sa ponudom ljubavi, sa pažem novčića vam dolazi ovde i to može da bude super kroz vreme, ali vi ovde imate strah, imate anksioznost, svakako i sa mesecom strah od nepoznatog, ne znamo šta će biti, jel? Neizvesnosti. I onda, bez obzira na taj strah, treba da krenete napred tim putem. Ako želite ljubav u vašem životu, ovu ponudu, da kažem, treba prihvatiti, ali treba uraditi stvari drugačije nego ranije, da biste imali drugačije rezultate. Zato se treba suočiti sa istinom vezano za odnos, jer pazite, bikovi, vi možete da kažete, povredio me je ona i povredila me je ona, ali u svakom odnosu obe strane su odgovorne za odnos. Iako vas je neko povredio, vi ste to dozvolili. Jel? Možemo tako da kažemo. Tako da nije odgovornost samo na osobi koja vam je nešto učinila na žao, odgovornost je takođe i vaša. Ok, ajmo da vidimo savjet za bika, kočija, treba krenuti napred ovde, super. 10 štapova, ne možete da snosite odgovornost samo vi, treba da dozvolite ljudima oko sebe da budu odgovorni, ali ovde definitivno treba da date šansu ljubavi i treba da pustite teret prošlosti, jer vas to iscrpljuje, i treba da stavite u toj novoj priči sebe na prvo mesto, a ne da ovde obigravate oko neke osobe, jel, vaše, da dajete previše, da se previše trudite, onda vam se vrate mrvice. Ne. Znači, i jako treba sebi svoje potrebe ovde staviti na prvo mesto. I imamo umerenost ovde, ova karta meni, ne mislim da treba da idete korak napred, korak nazad, ne. Mislim da, samo sekund, ukoliko imate odnos gde neko igra korak napred, korak nazad i to vas jezivo opterećuje, u tom odnosu treba da odete na drugu stranu, da pustite da svako ode na svoju stranu, da se, što kažu, dođem da kažem, raskantate. Ako želite ljubav i ako se time opterećujete, ovde treba sa kartom umerenosti da se otvorite za isceljenje i da se postavite prema toj osobi, da ne dajete previše sa 10 štapova, nego da se postavite prema toj osobi, koliko si ti meni pružio ili pružila, toliko ću i ja tebi. To je, znači, treba da bude zdravo odnos tog davanja i primanja koje baš imamo ovde u umerenosti. Ajmo da vidimo, bikovi, sada šta treba da vam bude prioritet. Trojka novčića, timski rad. Upravo koliko pruža jedna osoba, toliko treba da pruža i druga. Ovo je apsolutno ljubavno čitanje i vi ovde imate šansu da počnete neku novu ljubavnu priču, novu vezu, i ovo je sada bukvalno podešavanje, kako da kažem, baš hoću da kažem temperovanje, umerenost i temperance, temperovanje, podešavanje, fino podešavanje, jel, energije u tom odnosu, da bi taj odnos od samog starta mogao da ide posle na duže staze i bio to što vi želite. Znači, jako je važno prvo da pustite prošlo razočarenje, da ne preslikavate, odnosno da ne projektujete prošlost na potpuno novu osobu, da se otvorite za novo, da shvatite da nema garancija, ne znamo šta će biti, ne možete da znate unapred, pustite potrebu za kontrolom, znači prestanite to da pokušavate da kontrolišete i bez obzira na strah idite napred. Sa kočijom
ovde treba krenuti sa mnogo strasti, očekivati najbolje, jer zapravo ako se to i dešava, znači da život želi da se to desi, da imate ljubav. 10 štapova, stavite sebe na prvo mesto i u odnosima koliko dobijete, toliko uzvratite. Jako je važan timski rad, potrudite se, ali mora da se trudi i ta vaša osoba. Znači, prioritet ovde treba da vam bude kakav vam je fokus i u tom odnosu u kom se nalazite šta gledate. Gledate u dobre stvari, jer ono što gledate sa kraljicom novčića, toga ćete dobiti više i toga ćete dobiti više vrlo brzo. Zato gledajte u dobre stvari, u ono što želite da vidite, a ne u ono što ne želite. Imamo pustinjaka, iznad svega bikovi ovde, bez obzira što imate novu ljubav ove nedelje koja dolazi i koja može da bude super kroz vreme, bez obzira što ste imali izazovnu prošlost, što želite da otvorite srce za novu ljubav, vi ovde ipak treba sa pustinjakom, šta ćete da stavite na prvo mesto? Pa naravno sebe. Naravno sebe, pustinjak je karta nekoga ko se preispituje, ko gleda u sebe. Zato kažem, na prvom mestu ste vi sebi budite prioritet, pa onda sve ostalo da vi budete stabilni, da vi budete dobro, da vi znate da ste na pravom putu, da vi znate da idete putem, odnosno stazom kojom želite da idete. Upravo sedmica pehara, karta prioriteta. Izaberite kada ne znate šta ćete, kad je haos, izaberite sebe. Ostavite iza sebe sve odnose, situacije gde ne znate na čemu ste, gde ste zbunjeni, gde vam je čudno nečije ponašanje, ili mogu da budu i poslovne situacije gde prosto nemate pojma šta se dešava i zašto se dešava. Sve ono što vas zbunjuje vam ove nedelje ne treba. Potrebna vam je jasnoća i potrebno je kad se ovde ukaže nova prilika, a ukazat će se da ne čekate 350 godina da biste napravili korak, nego da napravite taj korak odmah, jer ovi štapovi lete, neće večno biti u vazduhu, postoji nešto što se zove gravitacija, jel? Neće večno biti u vazduhu, dok su tu vi ih iskoristite tu priliku ovde za novu ljubav, bikovi. Eto, neko dolazi s ponudom ljubavi, imate šansu, znači, za nov početak. Iskoristite ovu šansu, bez obzira što je prošlost bila teška, vi zaslužujete ljubav i iskoristite šansu koja vam dolazi. Ok, vi sad polako možete da zamišljate vaša pitanja ovde, da smislite. Ja savjetujem da ne pitate za zdravlje, zdravlje nije za igru, zdravlje nije igračka. Pitajte drugo što god želite. Ja ću da izvučem oracle karte, bik za nedelju od 1. do 7. juna. Ajmo jedna karta, hoću ovo što viri. Hrabrost da otvorite srce za ljubav, bikovi, super. Ajmo da vidimo šta vam kaže maca, bikovi. Jedna karta za bika za nedelju od 1. Ispalo je, bome stavit ćemo sve. 4 karte, ali ćemo ih staviti. Za nedelju od 1. do 7. juna imamo ovde alerting and attentive, znači budite budni, budite prisutni u sadašnjem trenutku, nove prilike dolaze da biste ih prepoznali. Ovde kaže kontrola, pustite kontrolu zato što ta potreba da kontrolišete vas zamara, verujte životu. Imamo kartu samoće. Pazite, ovde kaže da je važno da ove nedelje, da ovu nedelju po neki put budete sami sa sobom. Prosto je važno da imate bolji kontakt sa sobom da biste vi ovde, to je samoća sa pustinjakom, da biste shvatili šta stvarno želite. Kaže, neka vam bude udobno u sopstvenom društvu. Budite mirnog uma, mirnih misli da biste dobili neku novu jasnoću, da bi vam postalo jasno šta stvarno želite i kažite vašu istinu, bez dlake na jeziku. Znači, as pehara, as mačeva, neka nova ljubav dolazi. Recite iskreno, bikovi, šta želite, recite iskreno kako se osjećate. Imamo ovde hrabrost za ljubav, ovo je stvarno, zaslužili ste da uživate u vašem životu. Otvorite hrabro srce za ljubav i samo napred, dragi bikovi. I čekajte još ovo slovo, kako se zove, Power of Love. Ajmo da vidimo bik za nedelju od 1. do 7. juna. Bik, jedna karta. Evo, vidite kako je iskočila. Pozvala sam je. Znači, dolazi mnogo bolji period za vas.
i donosite ovde odluku vezanu za ljubav ove nedelje, za neki nov početak. Sada, bikovi, stavit ćemo 3 kamenčeta da izaberete 3 grupe. Stavit ćemo ovog anđela od gorskog kristala, stavit ću ovaj rozenkvarc, znači grupa 1 anđel, grupa 2 rozenkvarc, grupa 3 dioptaz. Sad, vi možete polako da mislite na vaše pitanja. Ja ću da izvučem po 3 karte za svaku grupu. Ajmo da vidimo 3 karte za grupu 1, za bika. Vaša energija baš brzo ide. Ajmo da vidimo grupa 1 za bika. Evo ga. Sad vi polako osetite koje će pitanje biti koja grupa. 3 karte za grupu 2 za bika. Evo ga. I 3 karte za grupu 3 za bika. Znači, bikovi, postavite vaše pitanja, možete da pauzirate video, raspodelite po grupama, osetite, uradite to intuitivno. Ja ću da krenem. Ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovog anđela od gorskog kristala, bikovi, odgovor na vaše pitanje da li, da, ne, ni pod kakvim okolnostima, ovo je ne i ne. Grupa 1, anđel, gorski kristal, bikovi, ne. Ukoliko ste izabrali rozenkvarc, odgovor na vaše pitanje da li, bikovi, imamo najverovatnije, znači ovo je da. Imamo da, ovo će biti da, iako piše nema šanse, ovo je da. Znači prva grupa ne, druga grupa da, ajmo da vidimo treća grupa dioptaz, bikovi. Ako ste izabrali treću grupu, ovo je prelepi dioptaz, odgovor na vaše pitanje da li, ne, da i moguće je ovo, mislim da je da. Ja, bikovi, mislim da je da. Znači prva grupa kaže ne, jel tako? Druga grupa kaže da i treća grupa kaže da. Ja bih je prekrstila u da, ne bih rekla možda, više meni intuitivno ovo vuče da je da. Znači ne, da, da. To bi bilo to, dragi bikovi. Ajmo da vam stavimo još neke kamenčiće. Evo ga jedan dugi naura kvarc za vas. Jedno tigrovo oko. I aventurin. Tako. To bi bilo to, dragi bikovi. Znači, želim vam ove nedelje, a i inače, naravno, sve najbolje, puno hrabrosti, puno ljubavi, najviše ljubavi prema sebi. Ako vam je ovo rezonovalo, ostavite poruke u komentaru ili možete, ako nećete da pišete, možete da stavite srca, primam srca u svim bojama. Ako vam je energija prijela, želite da uzvratite na neki način, možete to da uradite putem opcije Super Thanks, kliknite na ono srce Super Thanks i to je to. A ako biste želi da podržite moj rad i moj kanal na jedan malo ozbiljniji način, možete da budete članovi kanala i da se pridružite ovom kanalu tako što ćete da kliknete na opciju Join ispod naslova ovoga videa. Hvala vam svima na pažnji, hvala vam svima puno na podršci, posebno hvala svima vama koji ste već članovi ovog mog kanala. Do neba vam hvala svima i vidimo se ponovo u sledećem videu.